Za ovaj kolač prvo se priprema fil i to od nekih osnovnih sastojaka koje imam kod kuće, kao što su mleko, šećer, brašno, vanilin šećer. Dodaje se još i margarin, ali to ćemo kupiti. Ovde imam 1 litru mleka od koje ću 800 ml sipati u šerpu i nosim šerpu na vatru. Dok čekam da mi mleko provri, 200 g brašno, to je 8 punih kašika, mešam sa 150 do 200 g šećera, to je nekih 10 kašika i nekih 160 g. Dodajem mleko ovo koje mi je preostalo, a tome ću dodati i 1 do 2 kesice vanilin šećera. Ja ga ovako kupim na 500 g, pa mogu da dodam otprilike. I sad sve to mešamo. To je bilo to, premeštamo se za šporet. Malo pre nego što mleko provri, zakuvamo razmućeno brašno i sad sve mešamo dok se ne zgusne. Sad sam ja kao fina, znaš. Ono sam sve neću ovo baciti, nema šanse. Ovaj puding od brašna će se brzo zgusnuti, tako da nemojte da se sklanjate, mešajte sve vreme. Za neke 2 minute kuvanja puding dostiže ovu gustinu i sada je vreme da ga sklonimo sa vatre. Preko stavimo kesu ili foliju i ostavljamo da se potpuno ohladi. Sljedeće što pravim su kore, potrebno je da se napravi 2. Sad, pošto su obe istog sastava, na kraju se samo u jednu dodaje 2 kašike kakaa, ja ću sastav za obe kore praviti zajedno. 6 jaja razdvojili smo na belanca i žumanca, to sam radila ranije, neću da vam snimam, da vas zamaram. Mutimo uz dodavanje 200 g kristal šećera, to vam je nekih 10 kašika. Ali upalite mikroskop, joj bože. Crko mi mikser. Ma nije mi crko mikser. Bože, sačuvaj. Šta treba? Da mutim. 6 belanaca sa 200 g kristal šećera, neki 10 kašika. Posle mućenja belanaca 1-2-3 minute. Ne trebate baš mnogo da ih umutite. Da ih umutite. Dodajemo 6 žumanaca jedno po jedno, 200 ml ulja, a zatim i 200 ml tople vode. Sve to polako sipamo i dodajemo. Uzimamo zatim rešetku pa prosejavamo i 250 g mekog brašna. To vam je nekih 10-12 kašika. Možete da dodate i 5 g praška za pecivo, može i ne mora. Podelimo smesu na 2 dela, tako da je ova za 1 mrvicu veća. Zašto? Zato što ćemo u ovu dodavati kakao, koji ćemo prosejati. 2 kašike kakao, nekih 20-30 g, zavisi od njegove jačine, i 2 kašike vode. I sad ćemo to sve sjediniti. I sada su obe mase za kore gotove. Kore bi trebali da pečemo u 2 duguljasta kalupa koja se nazivaju srneća leđa. Stavila sam u jedan pleh 33 x 23 cm, ovako papir za pečenje, i napravila sam ovu pregradu između da mogu da ispečem obe kore zajedno. I sada ću ja malo sipati ove mase u jednu pregradu, pod uslovom da ne umažem papir, jel tako? A onda ću da sipam i malo druge mase. Tako da jedna drugu drže. Ako vam se neki deo malo iskrivi ili neki deo bude malo veći, nije ništa strašno. Rednu sam zagrela na 180 stepeni taman dok sam ovo sve uradila i sada nosim ih da se peku. Naše savršene korice su se ispekle. Pekli smo ih oko 30 minuta, između 25 i 30, zavisi od vaše redne. Ostavljam ih sad malo da se prohlade, pa ću onda da ih izvadim iz pleha. Kada se puding ohladi i stegne, umutit ćemo ga mikserom kako bismo ga omekšali. Posebno ćemo umutiti 250 g omekšalog margarina ili maslaca sa 2-3 kašike šećera u prahu ukoliko imate. Ukoliko nemate, dodajte 2-3 kašike šećera u puding koji ste skuvali. Kada umutimo, dodajemo iz 2-3 puta ovaj puding i mutimo sve zajedno. Sečemo ih na neku otprilike debljinu prsta. Uzimam po malo krema i sada stavljam na svaki ovaj deo.
Sad lepo ovako naslažemo, mažemo od gore i okolo ostatak krema. Kada ovako namažete kolač, ostavite ga malo u frižider, pa posle prelivate glazurom. Pod uslovom da ne zaboravite čokoladu, kao što sam ja. Moram ići da je kupim. Otopila sam 150 grama čokolade sa 4 kašike ulja i sa time prelivam kolač. Imala sam da prelijem jedan ceo i jedan od gore i malo sa strane. Onaj mali treći koji mi je ostao nisam stigla ni da prelivam, jer to su preko noći pojeli. Gotovi su nam kolači. Sada ćemo mi njih da izmerimo, da vidimo da li tu ima metar. Onaj mali što su pojeli računat ćemo 20, otprilike. Vidimo šta kaže. Ovde ima 38. A ovde ima 36. 36 i 38, 74. I onih 20, 94. Nema metar. Gasi video, nećemo puštati. To je to, nemam, ali ćemo pojesti.